Ja sam Igor Manić, imam 34 godine, živim u Švajcarskoj i sa suprugom Aleksandrom čekam bebu. Ovo je moje rodno mesto Predejane, tamo dole je moja kuća. Zovem se Aleksandra Manić, živim sa suprugom Igorom, imamo ćerku Minu koja ima 5 godina i sada čekamo drugu bebu. Zadnji groš, da nas ima još i da našom zemljom puno dece hoda, što na majku liče i na oca svog, makar svako treće donela nam roda. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe, kucnuo je čas za neka nova jutra, vreme je za bebe, vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe, kucnuo je čas za neka nova jutra, vreme je za bebe, vreme je za bebe.
Knaller drin. Da wird den coolsten Typen warm und Herz. Wow, da wird der Hals. Jednog dana dođe jedna moja drugarica kod mene kući i kaže ovako, imam jednog, kaže, dečka, ti ga ne znaš, ali bilo bi lepo da se upoznaš s njim. Ja kažem, ma daj, beži, šta će meni to? Kaže, pa evo, daći ti njegov broj telefona, jer hoćeš ja, kaže, tvoj da dam njemu i eto tako, dopisujte se, šta ja znam, dobar je dečko. Ona je bila naša, u stvari dan danas, zajednička prijateljica, ali mi se nismo znali, bez obzira što nam je bila zajednička prijateljica. I tako jednog dana sedim kući, stiže meni neka poruka, nešto tako ljubavno, šta ja znam. I ja pogledam, kažem, joj, vidi, baš pričam jednoj drugoj drugarici, evo danas, reko, konačno su pustili 063, 064 da mogu zajedno da pišu jedan drugome brojevi. U vreme kad sam upoznao Aleksandru, bio sam angažovan kao radnik MUP-a na prostorima juga Srbije i jedan od mojih kolega tadašnjih je imao kontakte neke sa jednom od Aleksandrinih prijateljica i stalno je bila priča, kako u Predejanu ima jedna jako lepa devojka, interesantna i od tog druga sam dobio Aleksandrin broj telefona i onda je krenulo dopisivanje. Nekih 20 dana smo možda bili u kontaktu bez ikakvog viđenja. Znači samo SMS-ovi, poziv i tako to. I onda u jednom trenutku smo shvatili i odlučili da je vreme da se vidimo i da konačno napravimo taj pravi kontakt. Inače, Predejane se nalazi centar Grdeličke klisure, koja je otprilike 18 km dugačka. Naravno, kroz Predejane prolazi reka Morava, onda magistralni put i pruga koja povezuje Beograd-Solun. Kroz Predejane, baš tačno kroz centar, prolazi reka Potok, takozvana Predejanska reka. Na našoj reci nalaze se 4 vodopada i naravno ispod toga je bazen koji direktno se napaja od tog vodopada. Tako da mi leti, kupamo se u tom bazenu, pa onda odemo na vodopad, tuširamo se i tako dok ne zađe sunce. Ajde da vidimo šta kaže, da je 1. maj i 27. april. Svi parametri govore da se radi o trudnoći od 36 nedelje, 37. Porođaj još malo i može da počne, a beba je zrela. Aleksandra, gde ćeš da se porodiš? Porodit ću se u Štutgartu. Pa zašto u Štutgartu? Pa zbog papira ove buduće bebe i zbog toga što mi već godinama živimo gore. Dobro, ako je to tvoja odluka. Miško, trebaš mi krče. Rekao što treba da idete sad za Leskovac. Da. A jedno mesto za mene ima. Izađem ja uveče u jedan kafić i tu jedan obližnji kafić i dođe jedna moja drugarica, ne, u stvari dođe ta moja prijateljica i kaže, Jeli, zašto ti nisi odgovorila na poruku ovom dečku koji ti je danas poslao? Ja kažem, pa šta ja znam, poslao mi neku ljubavnu poruku, šta ja njemu sad treba tu da odgovaram, ne znam šta. Kaže, ajde, kaže, nemoj da se šališ tako, nego kaže, evo sad ću ja da ga pozovem da ti on ponovo pošalje neku poruku. I on meni pošalje poruku, ja sam taj i taj, tako se zovem, toliko godina imam, šta ja znam. Meni sve to bilo smešno. I ja kao, ajde, nema problema, odgovorit ću. I odgovorim ja, ali sve to bilo nešto, skupljam salvete i sličice, šta ja znam, sve nešto detinjasto, nešto glupo i onda on meni kaže, ako hoćeš da se dopisujemo, da pričamo o normalnim stvarima, onda ajde, ako hoćeš da se zezaš, onda ja ne bi tako.
I onda krenemo mi sa dopisivanjem i to je išlo nekih 20 dana. I dan i noć, i dan i noć. I onda rešimo mi, pošto je on radio tad u MUP-u, bio je trenutno na jugu Srbije i trebao je da ide kući u Niš, a ja sam umeđu vremenu trebala da idem u Leskovac, jer sam tad polagala za B kategoriju. I plan je bio da ja pođem vozom iz Preševa prema Nišu, da, pošto voz prolazi kroz Predejane, da ona uđe u voz, da se mi tu sretnemo i da to eto tako odradimo. Dogovorili smo se, kad se bude vraćao s terena, bit će u vozu, a ja da uđem u taj voz koji ide za Niš, normalno, bit će na drugom prozoru u zadnjem vagonu. Eto, to je tako bilo. I kad bude stao voz na Predejane, on će biti na drugom prozoru i ja kao da pogledam ako mi se sviđa, ako šta ja znam, pošto se mi do tada uopšte nismo znali, to je sve bilo putem poruka. Onda da uđem, ako ne, onda da sačekam sledeći voz, normalno, da odem u Leskovac. Ja sam normalno pošao iz Preševa, bio sam u uniformi sa tim kolegom, nije mi bilo onako svejedno, neka pozitivna trema i tako to. I onda u trenutku kad smo stigli u stanicu u Predejanu, ja na prozoru čekam, očekivao sam, znam da trebala da bude devojka sa crnom kosom, koja će kao da sačeka da uđe u voz i to. Na stanici stoji devojka, ali crvenokosa sa nekim dečkom koji stoji pored nje. Moja prva razmišlja su bila da sigurno to nije ona. Ali, obzirom da je taj drug koji je bio sa mnom, da je poznao Aleksandru, na osnovu njegovog ponašanja sam shvatio da je to ipak ona. Onda je ušla u voz, ja nisam hteo da prepustim ništa slučaju. Odmah sam prišao i bukvalno od prvog trenutka sam shvatio da je to i da će tu biti nečega. I seli smo u kupeu i sad gledamo se 5 minuta. Kaže, ja sam Igor, ja sam Aleksandra i tako smejemo se. I onda do Leskovca je bilo sve iz početka, ko si, šta si, kako već. Međutim, Leskovac, eto, za 5 minuta čini mi se da je stigao. I onda on odluči da siđe sa mnom. Kao, iće sa mnom tamo na vožnju i onda ćemo zajedno do Niša, da on uzme auto i tako i bilo. Otišli smo do Niša, on se presvukao kući, tamo vamo i ajde idemo, kasnije on mene da vrati za Predejane i dođemo mi u Predejane. Ovo iza mene je reka Nekar, po kojoj je grad Esslingen i dobio svoje puno ime. Esslingen ab Neckar ili Esslingen na Nekaru. Na Veliki petak, 17.4. pukao mi je vodenjak i onda došla sam ujutru negde oko 5 sati u bolnici. Primili su me, međutim nisam imala bolove, apsolutno ništa, čekali su kao da bolovi krenu sami. I to je trajalo negde do 3 sati, međutim pošto je vodenjak curio, nisu smeli da čekaju više i negde oko 5 sati stavili su mi neki gel, to je takozvana indukcija. I bolovi su krenuli negde od 7:15 uveče i to je sve trajalo do 2 minuta do 10 i u 2 minuta do 10 rodila se Ljubica.
Vreme je za bebe. Vreme je za bebe. Između dve trudnoće imala sam mali hormonski poremećaj. Tako da posle 5 godina kad sam ostala u drugom stanju sa ovom bebom, javila sam odmah mojim drugaricama i bile su onako baš srećne i vladala neka euforija među nama. I eto, i dan danas pokušavam da ih nateram da i one isto to prožive kao što ja to zadovoljstvo doživljavam i danas. Ja sam Ivana. Sa Aleksandrom se znam dovoljno dugo da stvarno ne znam ni koliko se znamo. Ona je kao drugarica, jako dobra drugarica, kao prijatelj. Uvek je tu kad treba. Njena trudnoća mi je toliko draga da jedva čekam da se rodi ta beba. Njena ćerkica prethodna, prva ćerkica, znači ona je, šta ja znam, kako da je opišem, znači dete, zlato. Kada se rodila Mina, znači ja je nisam odmah videla, Mina se nije rodila ovde. Znači kada sam je videla, ona je bila prelepa. Znači bilo nam je teško da se uklopimo sa tim, zato što sa nju znam kao slobodnu devojku, a ne kao udatu ženu, znači već je bila tamo. I bilo je prvo teško, nismo mislili da je Mina Sanjina ćerka, znači prihvatili smo je kao dete, nečije. Ali vremenom, znači, eto, Mina je ušla bukvalno u naša srca i eto. A za drugo dete ne znam kako ćemo da prihvatimo, znači to ćemo da vidimo. Aleksandrinog supruga Igora znam dosta dugo. Mislim, dosta dugo, manje naravno od Aleksandre, ali prvi utisak kad sam njega videla, znači da je dečko dobar čovek, da je isto kao drug, kao osoba, kao prijatelj, jako dobar. Sa Aleksandrom vidim da se slaže da je to okej, da je sve normalno. Prema nama je, prema celom društvu je isto dobar. Znači sve u svemu super. Kada sam prvi put videla Igora, znači Igora nisam znala dok se nije oženio sa njom. Tako da nisam imala nikakvo mišljenje o njemu. Kasnije, kada sam ga upoznala, znači videla sam da je Igor super drug, da odgovara Sanji, da se super slažu i drago mi je zbog njih. Ja nisam udata, sa njom proživljavam to, znači njen brak bukvalno, njeno stanje sad, trudnoću, bukvalno preživljavam kao da sam to ja. Znači, o svemu pričamo, svaki pokret, svako dešavanje ona meni priča i kroz njen život ja se učim sutra kad meni to treba, kad budem bila udata. Ja inače nisam udata, ali Minu čuvamo, znači kao da je naše dete i volimo je kao da je naše dete i mislim da će to da nam bude od neke koristi sutradan kada budemo u braku, i ja i moja drugarica. Vidjet ćemo. Pre braka sa Aleksandrom imao sam još jedan brak iz kojeg imam
ćerku koja se zove Gordana i koja je dobila ime po mojoj pokojnoj majci. Gordana je rođena 2000. godine, znači ima 9 godina. Trenutno živi u Nišu sa svojom majkom. U međuvremenu drugarice su me zvale telefonom, ko je, šta je, kakav je, koliko godina ima, kako izgleda, gde ćemo da budemo. I ja njima kažem, evo, vraćamo se iz Niša, išli smo po njegov auto i bit ćemo u motelu. A ko je zainteresovan da ga vidi, neka dođe, ali normalno on to nije ništa čuo. I dođemo mi u Predejanu, sednemo na terasi, naručimo piće, dođe moj brat, upoznaju se i tako seo sa nama, pričali smo tu, celo veče smo sedeli tu zajedno, svi. I onda tako negde oko 1-2 pođemo ja i moj brat kući, on nas doveze. I ništa, nastavili smo kasnije sa druženjem. Znači, narednih mesec dana je bilo sve to druženje. On dođe, mi izađemo, popijemo piće, pričamo, šta ja znam. Sećam se jednog trenutka, ja mislim da je to bilo baš kad smo se upoznali. Sedimo i pričamo i on meni nešto govori, ali ja razmišljam, kažem, ma nije moguće, bre, da ću da se udam za ovog čoveka. To je bila neka stvarno neverovatna stvar, neka intuicija, ne znam ja. To mi se nikad u životu nije desilo, recimo, da mogu nešto da predvidim, bilo šta. Eto, s njim mi se to desilo i baš gledam, on priča, nešto govori, ja kažem, joj čoveče, ja ću da se udam. Da li je moguće, mlada, šta ja znam, vidi stvarno udaću se za ovog čoveka. I eto, ne znam, nakon mesec dana mi smo kao krenuli posle sa zabavljanjem. Međutim, on je radio u Nišu u MUP-u i bilo mu je teško da dolazi stalno. Dođe uveče, pa izađemo, pa on mora ujutru rano da ode na posao, pa onda teško mu da ostane recimo i do 12, pa ode na neki teren od 15 dana i sve to tako nešto. I onda on meni predloži, kaže, znaš šta, ja mislim da je to. Kaže, najbolje bi bilo da iznajmimo neki stan u Nišu, kaže, i eto, možemo da živimo zajedno, da pokušamo. Ova kapija iza mene predstavlja početak starog dela Eslingena i početak pešačke zone, nešto nalik našoj Knez Mihajlovi u Beogradu. Porođaj je protekao uglavnom dobro. Malo jači bolovi su krenuli negde od 8 sati. Međutim, oni nisu hteli ni epidural ni ništa zato što smatraju da je prirodan porođaj nešto što je najbolje za majku i za dete. I onda je to krenulo od 8 sati, trajalo je svega 2 sata. Moram reći da s obzirom da mi je drugi porođaj, bilo je jako lakše i bolje. Lažna uzbuna. Najbitnije u svemu tome je da uopšte lekar ne prisustvuje porođaju. Znači, ceo komplet deo posla obavlja babica i još nekoliko sestre, ali to je sve, znači, perfektno. Lekar nema potrebe da dolazi, jedino ako, ne daj Bože, dođe do nekih komplikacija, ali u ovom slučaju bilo je sve okej. Isti krevet, druga prostorija. Ovo je lepša, mlađe. Ova je lepša prostorija. Imam i čaj. Ova je lepša prostorija, nemoj zeti. Pogledaj. Meni se ona gore više sviđala. Ali, pa još ne. Pa neće Ljubica da izlazi. Ma ti je ne pustaš, Ljubica hoće. Pa znaš zašto sišla sam sad dole u salu. Mislim, u prostoriji jedne. To je sala. I sad su mi dali, kako se zove, da se osvežim, pošto ništa nisam pila. Infuziju. Full tretman sam dobila infuziju, kiselu vodu, čaj, ne znam šta sve, razumeš, i jela sam malo. Pa nadam se da ću se poroditi do večeras.
da me ne mrcvare mnogo. Jer ako se ne otvorim na ovaj gel, oni planiraju ponovo da mi stave. I ponovo, dok se to ne otvori, razumeš. Ja ću pristane bolje na carski vez da se potpišem nego to, da mi radi. Da me mrcvare celu noć. Da, i ako imam mnogo jake bolove, onda će da mi daju taj u kičmu, razumeš, ako ne mogu ti izdržim više, razumeš. Ali to traje samo 2 sata, ako su narednih 2 sata ne porodim, onda ništa, džabe su me špricali, kičmu. Moj suprug nije prisustvovao porođaju zato što se trenutno nalazi u Švajcarskoj. Kada su mu javili da su krenuli bolovi, on je krenuo i stigao je nekih sat vremena nakon porođaja. Posle nekog vremena, znači, ja i Aleksandra smo odlučili da počnemo da živimo zajedno. Obzirom da sam u to vreme radio u Nišu, logično je bilo da Niš bude mesto u kojem ćemo u tom trenutku živjeti. Našli smo stan i tu počinje taj naš jednogodišnji život. Meni se ta ideja, pravo da vam kažem, sviđala, ali nisam smela onako na prvu loptu da odgovorim zbog toga što, eto, ja ipak imam majku, imam roditelje, znači morala sam sa njima da se konsultujem. Mislim, ipak smo mi ovde malo drugačije i vaspitani, malo patrijarhalni moral još uvek kod nas važi i sve to tako. I stvarno mi je bio problem kako to majci objasniti. Znači, da izađem iz kuće, nisam se udala, a živim sa čovekom. Eto, to. I onda prelomimo mi tako jednog dana i ja njoj kažem takva i takva stvar, mama. I njoj nije bilo pravo zbog toga što se i stvarno tako kasnije desilo. Dolazili su ljudi pa su govorili gde ti je ćerka, čuli smo da se udala, pa je li možemo da čestitamo, pa šta ja znam, pa zašto nam nisi rekla i to sve ostalo. Ali mi smo tad živjeli još uvek kao momak i devojka. Znači još uvek ništa nije bilo među nama kao muž i žena ili neki verenici ili šta ja znam. Pa ja moje deci se nikad nisam mešala, tako njihove živote. I prvi put kad je došao Igor, ja sam pitala Sanju, jel Sanja, ko ti je ovo? Ona rekla, dečko. I ja ništa. Posle sam otišla na moru tamo da radim i ona je došla s njim. Rekli su da će da se uzmu i gotovo, šta. Ja sam bila malo iznenađena, ali eto, rekla sam mu dobro, ako ste vi odlučili i ako je tebi, sine, dobro, ja se slažem. I tako, živjeli smo u Nišu negde do marta meseca ili već aprila. I onda nije više imalo šta da se čeka, dogovorimo se sve. I onda smo se 27. jula 2003. godine venčali. Venčanje je obavljeno u krugu porodice u Predejanu 27. jula, a 25. jula sledeće godine se rodila mala Mina. Neko vreme smo živjeli u Predejanu i onda zbog posle, zbog svega, počinje, nažalost, je period, jedan deo života gde ja i porodica živimo odvojeno. Na početku to bilo malo lakše zato što je angažovanje moje bilo vezano za Niš, pa smo se onda češće viđali. Nakon toga kreće taj, da kažem, teži period od 1,5 godina kad je odlazim u Beograd i onda se viđenje svodi na vikende, nekad svaki drugi vikend. Period koji mogu da kažem da je bio jako težak za moju porodicu, jer ipak nema ništa lepše od toga da porodica bude zajedno i da deca rastu pored oba roditelja. U Nemačkoj je dozvoljeno da se snimi porođaj, mogu da prisustvuju porođaju, znači muž, neko iz porodice, prijateljica. Recimo u mom slučaju prijateljica je prisustvovala porođaju, ona je snimila čak šta više i svojom privatnom kamerom.
Tako da tu nikakvih problema nije bilo. Nakon porođaja nekih 10 minuta je ušao moj rođeni brat i onda je sedao sve vreme tu sa mnom. Gledali smo bebu, znači bez problema mogu da uđe bilo ko. Ja sam Danijela, Aleksandrina drugarica. Bila sam u petak za vreme porođaja i pre porođaja svo vreme s njom zajedno. Znači od 9:30 prepodne do kraja, do 12:01. Pa tako nešto. Tad smo otišli. Dobro je prošlo što se porođaja tiče, što se bolova tiče. Dobila je tek kasno uveče, posle specijalnog gela koji je dobila. Za 2-3 sata je ukupno sve to prošlo, tako da je bila vrlo hrabra, moram uz to isto da kažem. Nije bila kao i ostale u susedne sobe. Što se male tiče isto, super je sve prošlo. Ali najbolje bilo kad si snimala sve kamerom. To jesam. Za vreme bolova, dok je imala bolove, snimala sam isto. I onda posle toga isto vreme porođaja, kad se mala rodila, isto kad je došla na sve, to sam isto snimala. Joj, mila moja devojčica. Samo je pazim vazduh da dobije, znaš? Mele boškidije, joj. Jer je vidiš, Sanja? Joj, zlato moje. Joj, mila moja. Srce moje. Ist okay, ist normal. Normal, a? Ja, doch. Schreit ein bisschen. Brat ti je rekao ti rodiš crno. Ist normal. Sie wollte wissen, warum weint sie nicht laut. Ja, hat laut geweint, ist okay. To je u redu, to je sve. Umorna je, a osjeća se prijatno kod tebe, osjeća tvoju toplotu i tvoj miris osjeća, razumeš? Zlato moje, milo. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, Lela. O, duša mamina. Koliko je teška? Ništa još nisu merili, tebi su je odmah dali. Sehr gut aus. Lelo, ruke su ti sve iskršene, a? Nema veze, ništa se ne brini. O, milo, zlato moje, milo. Vidi kako te gleda. Vidi, ti si srce moje malo. Nakon toga što je moj suprug stigao, ostaje cele noći sa mnom u sobi. On inače dolazi ujutru, odlazi kasno uveče, pošto ovde je dozvoljeno, može bilo ko da ostane ovde. Ovde ima hrana ne samo za porodilje, već i za supruga, za dete. Hej, Mojsle. Sanja, ona ti je ista Mina. Ona ti je ista Mina. Original. Sie darf sich jetzt ganz normal bewegen, oder? Ganz normal. Sasvim normalno. Spusti noge. Rodi crnče. Pa on crnac, mušima se viš kako se... Da. Ja, danke. Oh, Kelly, du bist ganz schön dabei. Ja, danke. Ich nicht verliere, gell? Das liegt hier. Da ne izgubiš to što imaš na ruku, to ti je za... Lele, vidi ga crnče. Ista Mina. Koja? Ista Mina. Ista ga je. Samo što je crna. Jao, Viko. Kako je bilo? Dobro je bilo. Kako je bilo? Super je bilo, super je prošlo, bila je hrabra. Slomi mi ruke, ima da mi plati ruke i prstenje ima da mi plati. Ja sam Vladimir, Aleksandrin brat. Bio sam sa Aleksandrom u bolnici neko vreme i onda otišao sam. Onda s Aleksandrom je sve u redu i sa bebom. Čekamo da dođe i da se vrati kući. Idem svakog dana tamo, posjećujem je i radujem se što sam postao još jednom ujka. U utorak su trebali da nas puste kući, međutim po pregledu lekaru ustanovilo se da beba ima žuticu. I oni su to jako ozbiljno shvatili i pristupili i onda prebacili su je na dečije odeljenje.
Ona je trenutno pod lampama. Evo nas ispred zgrade u kojoj ja i Aleksandra i deca živimo. To je ova zgrada iza mene. Mi smo na zadnjem spratu. Ja sam u Nemačkoj stigla u četvrtak. U petak se mala Ljubica rodila. Sad sutra treba da izađu iz bolnice i ja eto malo pospuženje spremam da se malo uveselimo. Daću zadnji groš, da nas ima još i da našom zemljom puno dece hoda, što na majku liče i na oca svog, makar svako treće donela nam roda. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe, kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe, vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na sutra, kad pomisliš na mene, pomisli na sebe, kucnuo je čas za neka nova jutra. Vreme je za bebe, vreme je